Dobrodošli na YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Vašar u Rumi, 2. je januar 2026. godine. Ja sam se na rumskom vašaru pojavio negdje pre 11 časova. Morao sam malo da poranim, da dođem ranije, vidi se to po posjeti. Posjeta je tokom ovoga novogodišnjeg vašara u Rumi na 2. bila žestoka. Međutim, meni ne odgovara kad ima dosta posjete, pa sam poranio, a znao sam, kao što se i desilo, da će na 3. da bude nevreme i da neće biti uslova za vašar u Rumi. I tako je i bilo. U toku ove moje posjete vašara u Rumi bilo je dosta oblačno, dosta loši uslovi za snimanje, a onda se u jednom momentu pojavilo nebo sa suncem i sa nijednim oblakom. Jednostavno oblaci su se na neki vremenski period razbežali, a onda se opet popodne predveče nakostrešilo i natmurilo. Ista situacija se ponovila kao i pre 365 dana. Rumski vašar na 3. nije imao uslove. Jednostavno klimatski uslovi nisu dozvoljavali, bilo je jako hladno i jako vetrovito. Inače, na ovom novogodišnjem vašaru u Rumi bila je jako mala ponuda traktora, ja sam snimio samo jedan, a pojavili su se samo 2 traktora u ponudi. Pa koji su ovo brojevi? Imaš svaki. Vidim da su ovo prave čizme. Pa i ribolovačke. A? Ribolovačke. Tigar, šta je? To je tigrove čizme. Tigar za izvoz. Da vidimo ovdje. Za šumare. A za šumare. A ovdje je interesantan roštilj koji ima manju potrošnju i može da se usmeri toplotna energija. Može da se spusti dole niže, evo sistema. Znači, ako počinje da gore, a može da se podigne gore kad je kraj žara. Ludo, pozdravljam. I najkvalitetniji ražnjevi na rumskom vašaru. Ovo vidi ronilačka oprema. Bravo. Pečenje prasica je počelo da bude preskupo, ovdje ima oprema za pečenje prasica. Gledaj ovo. Gledaj ovo, prokronski ražnjevi. Na akumulator, na punjač od akumulatora. Vidiš ti, ovdje je prekidač. Da li menja smer, moguće i to. Treba među 2 sata. Da, treba među 2 sata. Dobro, nema veze, ajde vidjeti. Da, batica na mini. 1006. Tu je 350 euro, znam ja sam vidio. Ja ti na primjer. Evo, došlo malo ovako. Vidiš,
Čekaj bre da se vidimo bre, evo ga, Jova, najžešći fotograf iz Sremske Mitrovice, pa desi bre. Poljač rakije, Ha, jeste bre. stari kazandžija. Pa znaš šta? Pa nisam ja pio tvoje rakije 2 godine, zaboravio sam kako je. tamo kući nikad. Ne idem ja bre, ne idem više. Nemate kući. Kod kuće jesam, ali kod svoje. A, Eto, vidimo se na vrat kad dolaziš. prijatno. Imam soka, pošto ti ne piješ rakije kad voziš, sigurno. Ajde vidimo se. Evo je lanci za šumu, pogledaj ovo. Komplet. Ovaj moj prijatelj mi ovdje kaže da neću da snimam njegovu robu, gledaj ovo. Ej, da sam malo mlađi zgodnije da se navozam na jednom točku. Nisam ja da te zajedno. Evo krave, testere. Vi ste ne uništili. Nju snimaj. Tetku moju snimaj. Da te ne vidi. Čekaj, stani. Imamo jedan traktor. Samo jedan u novoj godini. Ovdje je podugačak spisak. Što se sve prodaje, a vi pritisnite pauzu pa pročitajte. Ovdje se nalazi broj telefona. Tako je to. Ovdje već imamo malo ozbiljniju poljoprivrednu mehanizaciju. Ovo je za vojvođanske zemlje, a ja mačvanin i ovo su mala mehanizacija za mač.
Sve Jes. će tu gada ako ti treba neka Pa priča. jak, ništa, malo snimimo, dođu oni kad vide. Da. Međutim, ovoga je velika ponuda, sve manje od poljoprivrednika. Gotovi smo. To je to. Znači, poljoprivredna mehanizacija. I sad na koju ja stranu da idem, da se idem vamo na, što kažu, buvljak. Šangarepa, zečija, 3 džaka, 500 dinara. Au, džaba. 30 eura, 120, 550. I samo kod ove gospođe, novogodišnja cena. Pozdrav za vaš kanal. Vamo nema svrhe da idem, nema ni jednog traktora. Znači, ipak ja idem ovamo na buvljak. Idemo da vidimo šta ima na buvljaku, ali nešto je to meni mršao mnogo. Moj kompa, Šta je taj ne da sluša? neće. Au, Slika je lepo. pa jesi ga kupio ili? Kupio. A pa onda moraš da ga naučiš da oda. Moram da ga naučim. Jeste. Pa kupio sam. eto. Pa lepo je, kompletan je, ali vidi se ovdje nije dugo radio, vidi kako je ovaj kaiš od stajanja. Ostajanje, jeste, nije rađen. Pa moraš sve to oprati, očistiti. Biće sve to. Ova zima je za to, pozdravljam vas. Jeste, ajde, pa. Gdje da idem, prvo idem vamo. Ovdje mnogo prazni mjesta jer su mnogo poskupili. Pozdravljam vas. Vidim da ste doneli samo maleni broj reduktora i motora. Malo da kupimo robe, ali nema, nije bilo. Kaj? Ovi došli iz Austrije, iz Nemačke, izgleda imaju love, nisu doneli robu, brate. Izgleda. Ovi došli da proslave Božić, Šta je ovo? 4.000, sine, pa znaš da smo plaćali 30 eura, 3.500. Pa to je džaba. Možda 7, pazite. Pozdravljam, nema me. Liv, zdravo. Kako ste? Evo, standardno.